Obzirom da su neki tvoji bivši cimeri najavili povratak u zadrugu, među njima su David, Dijana, Stanija i Marko, svi ti parovi iz zadruge 2, jel možemo tebe da očekujemo u zadruzi 3? Pa ti ljudi koji ja baš mnogo volim, ne znam, ja želim srećan povratak u zadrugu i smatram da ih treba zatvoriti na bezbedno, iskreno, i držati ih tamo što duže, ne treba ih puštati u realnost ili u stvarnost jer su opasni po okolinu i po ljude. A što se mene tiče, ja se ne bi vraćala. Jako budem onako, zaista daću sve od sebe da se ne vratim unutra, ništa mi ne fali u životu, lepo živim, lep mi je život, lepo zarađujem. Smatram da zaista sad nemam potrebu da se vraćam unutra, jer za mene je reality posao. Ja nisam niti fanatik realitija, niti osoba koja je previše dosadna u životu i koja je nenormalna, pa koja obožava da se svađa unutra i teruje krivu drenu. Za mene je to posao i ja ulazim unutra da zaradim. Sada mi to ne treba. Jednostavno, dok god mi to ne bude trebalo, ja neću ući unutra.